Bradaz! Evo smo na sajtu Kupujem, prodajem i pogledat ćemo stripove koji se nalaze na ovom sajtu, na ovim oglasima, zajedno malo da prokomentarišemo. Danas je 2. februar 2023. I kada dođemo na sajt Kupujem, prodajem, prvo što treba da uradimo je da odaberemo kategoriju. Sad što se tiče kategorije, znači moramo da idemo skroz na kraj, da nađemo časopisi i stripovi, tako valjda, čini mi se da se zove časopisi. Sad ćemo, evo ga, časopisi i stripovi. Uđemo tu, je sad tu imamo podkategorije neke, ali podkategorija koju ja najviše volim da gledam je zove se albumi nešto, samo da vidim. Znači imamo neke stripove. Strip albumi i revije, evo. Tako se zove, strip albumi i revije. Ući ćemo u tu kategoriju. Da vidimo šta se tu nalazi. I evo, prvi oglas je plašt i očnjaci broj 1 od Fibre, 2500 dinara, to nije loše. S tim što sad to je broj 1, ne znam koliko je moguće naći i ostale brojeve. Onda imamo DC Complete Darkwood, 17 knjiga, 25.000 dinara, mnogo skupo. Marvel Complete, 25.000, mnogo skupo. Knjiga o Laverintu, Jeff Lemire, 1700 dinara, odličan strip, ali možda može za nižu cenu da se nađe. Ja sam ga platio 1100 dinara, tako da, da, ono što sam htio da vam kažem, znači, kada kupujete, obavezno proverite, znači, cenu, da li negde može da se nađe jeftinije. Ne kažem da to u ovom slučaju može, ali, na primer, ukucate u search knjiga o Lavirintu. Ovde postoji samo ovaj jedan za 1700, ali odete na Kupindo, na primer, pa probate i tu. Znači, ništa ne kupujete na pamet. Ovde je 1700, 2700, 1690, a to je 10 dinara manje. Znači, u ovom slučaju ne bismo imali, ako hoćemo da kupimo taj strip, morali bismo da uzemo ovaj za 1700, to je okej, okay, ali desit će se ponekada da nađete neki strip i ne znam sad, košta 2800, vi potražite na internetu u nekom drugom mestu i vidite da je 1300, svašta se dešava, znači treba uvek pogledati na više mesta. Srebrni letač 1, Best of Marvel, 1500 dinara, to je okej cena, od naprava svojih 900 dinara, okej cena, pogotovo zašto je ovo jedan odličan, fenomenalan strip. Evo imam ga ovde, znači stvarno za 900 dinara jedno tvrdo koričeno izdanje. Nije mnogo debeo, nema mnogo stranica, ali ono, strip je u koloru, sa tvrdim koricama i odlična je priča, odličan strip, tako da 900 dinara, to je super i ovaj, to bi trebalo svakako uzeti, ja ne mogu da ga uzem iz razloga što ga već imam. Talični tom knjiga 5, ok, cena 1500, Senen 2, 2000 dinara, ne znam, ok, mislim da može za manje da se nađe. Dobar talični tom, Kuća na granici, ok. Anihilacija drugi tom, Best of Marvel 14, pa isto ovo, 4000 dinara. 4000 dinara, ovo nije dobra cena, ovo je previsoka cena. Rasprodato izdanje, jeste rasprodato izdanje, ali cena je prevelika. A evo, pokazat ću vam i zašto. Znači, mislim, 4000 dinara. Znači, anihilacija. Evo, pogledajte, ako ukucate ovde,
anihilacija, vidjet ćete da imate ceo komplet od 1 do 3 za 4500 dinara, vidjet ćete da imate anihilaciju ceo komplet od 1 do 3 za 3000 dinara, znači jeftinije ćete da platite sve tri knjige nego jednu, i imate prve dve knjige za 1500 dinara, gde spada i ta jedna, ova je dvojka za 4000, nju i keca možete da uzmete za 1500. Ili možete sve tri da uzmete. Zato, o tome sam vam pričao, zato morate da uvek proverite sve, svaku cenu na koju naiđete, neke će biti zaista neverovatne, a neke će biti neverovatno niske, neke će biti neverovatno visoke. Većina, uvek 90% oglasa su ono, ok, normalne cene, ali ponekad zna da se nađe tu svašta. DC Gold komplet od 1 do 25, 25.000, evo je dobro, znači to izađe po 1000 dinara po knjizi, to je odlično, fenomenalna cena, zato što tu imamo, evo, i nadzirače, vidim već na slici, oni su rasprodati, ogromna knjižurina, mislim, ima velikih knjiga poput Godine nulte i generalno ovde dobijate razne stripove koji su jako dobri. Sve ih dobijete za 1000 dinara, tako da to je super. Kriza identiteta, na primjer, vrhunski strip, nadzirači, Snyderov trk, čak i ovaj beli vitez nije loš. Stvarno se isplati. Ko ima 25.000, treba to da uzme. Ja sam, mi smo, edicija... Dosta od ovih stripova je bilo na akcijama, ovde su četiri stripa, dosta njih je bilo na akcijama za po 1000 dinara, tako da ja bih rekao da se ovo ne isplati za 7000 dinara, pogotovo zato što su to loše priče, loše recenzije su dobili ti stripovi, tako da nema potrebe nešto tu previše plaćati. Tori Loki u zemlji divova, ne znam šta je to, Batman Dwarfs, ova 1000 dinara, možda se nađe ovo za mnogo manje para, možda se nađe sigurno za 500 dinara, ali problem s ovim stripom je što ne trebate da ga kupujete, jer je to samo prva polovina priče Saga o sovama, koju ja nemam sad ovde u Nišu mi je, ali u Čarobne knjige možete kupiti Sagu o sovama i tu imate celu priču, ovde imate samo pola, i Darkwood nikada nije izdao drugi deo toga, tako da ono, pročitate to i onda tu ste na nekom cliffhangeru na pola priče i zanima vas šta će dalje da bude, i onda opet morate celu tu Čarobne knjige da kupite, a Darkwood ima taj običaj da nešto krene pa nikada ne završi, izda početak i to stane, kao što su radili sa Spaghetti Brothers, kao što su radili mnogo puta, da ne nabrajamo sad. Animals, ne znam šta je to, Ex-Almanah neki, ok, U Tarzan, broj 2, 4000 dinara, ne znam stvarno da li se to isplati, ne pratim U Tarzana. Omnibus i neki Spider-Man Miles Morales, 170 evra za dva omnibusa. To je neka standardna cena, znači omnibus i američki generalno tu su oko 85 evra, tako da to je 2 za 70, znači ovo nije neki ekstra popust, ništa, to je znači normalna, ono, običajna cena i nije nešto da hoće neko da vas prevari, znači sasvim normalna cena. Raver Moon Glukonda, 2400 dinara, ne znam, Duh Tokija, okej. Duh sa sekirom, korijeni, 6500 dinara, Veseli četvrtak, ovo je previše, 6500 dinara, da imamo, šta, da li toga ima na Kupindu, možda greši, možda nije previše, ali viđao sam taj strip za 2-3000 dinara, evo ovde je već 4,5, vidim 3,800, znači evo, imamo ga za 3,800 na Kupindu, tako da bio sam u pravu, ovo je 6,5, previše, previše zaista.
6.500, to je bukvalno 3.000 dinara bacate ako... Ako uzmete to, Zavira Will Eisner, ovo je jako dobar strip, ali 700 dinara, verovali ili ne, je mnogo za taj strip. Jeste to tvrdi povez, jeste kvalitetno izdanje i teoretski vredi ono 700 dinara, ali problem je što je ovaj strip jako dugo već na sniženju kod izdavača, još ovde piše sa sitnim oštećenjima, znači novo, bukvalno novo možete kupite od izdavača za 350 dinara, tako nešto. Sad ću pokušam da pronađem to, da vidim da li još uvijek traje ta akcija. Znači sam izdat, njihov sajt, ćemo da imamo baš da li je tu još uvijek na akciji. Znam da je dugo, dugo bilo na akciji. Oni su to rasprodali. Interesantno. Znači ovo je bilo... evo, isto je koštalo kao i ovo. Vidite kako je ugovor sa Bogom 260 dinara. Znači obe su bile ista cena, to se sećam. Znači bukvalno za 260 dinara do skora ovo ste mogli da kupite i... Zato kažem da je 700 previše, siguran sam da to možete na Kupindu da nađete. Will Eisner. Uf, ovde su preskupi. Ali, izgleda su sad primetili ovi prodavci da to više nema na akciji, podigli su cenu, sad vidim na Kupindu 1500. Pazite, tiraž je ogroman toga, to je jedva po 250 dinara sam izdat rasprodao za ono 20 godina prodavanja, tako da preplavljeno je tržište se tom zaverom, pojavljivaće se ona za 500 dinara svakako, ali eto, ako hoćete kupite sad za 700, pošto više nema novih. Generalno po meni to je prevelika cena. Mislim da bi 500 bilo pošteno. Idemo dalje, završni Inkali 1, Čarobna šuma 2300. Ne znam, ne bi uzimo to što nisam siguran da li mogu dvojku da nađem. Fort Wheeling, Book Globe 1 i 2, neotvoreno 1600 dinara. Kako je ovo čudna slika, bože moj. Aha, on kao da slika čoškove. Pa, cena za ceo komplet 800 puta 800, ovo je okej, mislim. Dobra cena. Marshall Bass Fibra 2500, u redu. Da imamo da li ima nešto interesantno, da ne komentarišemo ove obične cene koje nisu ni previsoke ni preniske. Tripoteki, časopisi. Lupež u novom svetu, Makondo novo 2200, ovo je odlična, odlična cena iz razloga što je ovaj strip rasprodat i nema ga. Vidimo što se dešava sa njim na Kupindu. Mislim da je taj strip čak i kad je bio nov bi imao tako neku cenu, tako da je to super, s obzirom da ga više nema. Trebalo bi da mu je cena skočila kada je rasprodat. Ali, da, evo vidite, 4000 na Kupindu. Znao sam tačno. Znači... Da. Znači, znao sam, ovo je odlična cena, vidite. 1800 dinara štedite. Lupež u novom svetu. Kažem, možda se nađe nešto i baš da je cena niža nego što bi trebala da bude, a možda se nađe, videli ste sami, i nešto da je cena viša nego što treba da bude. Svega ima tu. Ok, ovo su neke normalne stvari. Znači, strip koji vam se svidi, ukucajte na Kupindu, ukucajte u kupujem prodajem u search da vidite da li
da li ima tu nešto što neštima, što se ne slaže. Neće to biti uvek, ali ponekad zaista ono... Pa i meni se dešavalo mnogo puta da sam se prevario, da kupim strip i posle toga, posle 5 dana vidim neki oglas negde se pojavi duplo jeftinije. Crna rupa, fibra, 5000, zvuči skupo, ali stvarno taj strip je jako redak. Nisam ga viđao, da, mislim da ne možete da ga nađete za manje. Rahan 1 i 2, 12.000, ovo mislim da je preskupo, ne razumem, da li ja grešim. Da li se Rahan možda rasprodao velikom brzinom i odmah skočio? U, ovde su neki Rahani od drugih izdavača. To napišemo Rahan fibra. Nemam, dobro, ne znam, čini mi se da je ovo previše, 12.000 za Rahana, neverovatno. Sandman od 1 do 11, ceo komplet 14.000, tu sigurno ima neki problem sa, to je preniska cena, sigurno imamo problem sa trojkom, jer je, da, trojka je na engleskom, DC Comics Dream Country, jer trojka je jako retka, sama trojka košta oko 7-8.000, tako da je nemoguće da je 11 knjiga 14.000. Malo je, od kad se pojavilo izdanje čarobne knjige, trojke, malo je to spalo sa 7000 na 4-5, ali opet mislim, ovo je dobra cena za komplet i dalje, jako je taj strip na engleskom, samo sam ono pretpostavio da je to. Evo, ovo je taj Dvor sova, ponovo Darkwooda. Samo je možda ovo meko, nije, ovo je tvrd povezan, ne znam ono šta smo gledali za 1000 tamo, ono je bio meko, nismo gledali isti ovaj, ne znam. Uglavnom, nemojte kupujete taj Dvor sova, ne veze što ćete naići na dobru cenu, jer to nije završena priča. Ponavljam to stalno u svakom videu, znam, ali za one koji nisu gledali, e, ovo je dobro, 500 dinara, imamo ove pele, vidim po ovom Deda Mrazu, stripovi pele. Da, nema keca, znači morate uvek kada kupujete komplet, morate da proverite koji su sve tačno brojevi, dobro proverite pre nego što naručite, ili ako se ne vidi dobro na slici, pitajte prodavca koji su sve brojevi u kompletu, jer ovde, na primjer, možete da vidite da fali broj 1 i onda možda je taj broj 1 jako teško naći, možda on košta, ne znam, ono, 15.000 sam on. Inače, ovo je odlična cena, 500 dinara po komadu, 500 dinara po komadu, to je dobro, to bi bila dobra cena, ali pošto fali kec, ništa. Morate da vodite računa i o tom. Thor Saga o večnjima 2, 2400, nema šanse, mnogo para, to... Taj strip je skup i inače kad je bio nov, ali... Nije to strip koji je rasprodat ili tako nešto, pa da sad moramo da plaćamo punu cenu za polovni. Why the Last Man kupujem, Why the Last Man Cats 1400, to je dobro, ok cena. Omnibus 90 evra, nije baš idealna cena, kažemo oko 85 se kreću. DC stripovi, engleski jezik, a tu nešto piše 2000, ali onda kad uđete vidite da tu su neke razne cene, 3600, 4000, 9000, svašta tu ima. Ti na engleskom američki stripovi nisu uopšte jeftini kod nas. Ja to izbegavam da uzimam. 650 evra, neki komplet džinovski.
Avengers Epic Collection, ne znam šta je to, stvarno mene interesuje. I ovaj, ne znam koliko bi trebalo da me interesuje da 650 evra, da. Ovi su Torgal broj 3 i 4 od Belog puta, interesantno, uvijek su na oglasima, svuda ćete ih viđati na Limundu, na Kupindu, na Kupujem, Prodajem, na festivalima stripa, na tezgama, ali to su nažalost, znači samo, samo trojke i četvorka postoje, znači 1 i 2, 5, 6 i tako dalje, nikad ne možete da nađete, tako da mislim glupo je malo kupovati to i da je, i da je 100 dinara, a ne 800. I da je 100 dinara ovo ne vredi kupiti, kao i onaj Darkwoodov dvor solo, mislim jednostavno kad nije celovit komplet džabe koliko košta, nije više ni važno. Alan Ford 1 do 4 18.000 dinara, mogu da vam kažem samo da je ovo rasprodato, tako da može to i da bude dobra cena. Oni su inače bili skupi, ja vidim to ovde 20.000 prodaje neko na Kupindu, oni su inače bili skupi i ovako, pogotovo sad kad su rasprodati. Znači videli smo za 20.000 na Kupindu, a ovde 18, pa eto 2.000 niže, nije loša znači cena. Žibra Kompe 3200, ovo je mislim stari kontinent Mateo 1 i 2, tu postoje mislim i 3 i 4 koji treba da izađu, da li će izaći ne znam. Ove žibre ovde od Belog puta su jako jeftine, ali dobro, za ovu cenu ovo je pristojna cena za ovaj komplet. Ok, cena. A ovaj The Last Man 1300, mislim da smo ga videli ranije, smo ga prošli za 1500, tako nešto. Znači uvek treba proveriti ono, bar za 100 dinara možda nekad nađete niža, ako ukucate u search taj strip koji ste pronašli. A Darkwood broj 1000 dinara, ne, preskupo. Ne znam da li je ovo meki povez ili tvrdi, ali svejedno, mislim, 1000 dinara previše za to, a pogotovo ako je meki povez, to je Darkwood prodavao po 500 dinara, godinama nije mogao se otarasi toga. Besmrtni Hulk 1300, to je ok cena. Ugovor sa Bogom 1800, valjda to je to, otko znam. Odmaz na mračnog viteza sigurno može negde za 500 da se nađe, znači ovo 700 previše malo. Zemlje 1, 2 i 100, ok cena. A, da vas ne davim više, a? Ne znam, eto, ovo je neki video kao bez veze koji je možda dosadan, možda je nekom zanimljiv, pa pišite mi u komentaru da li trebam još ovako da sedim, onda ako znam da vam se to sviđa, snimit ću ovako cijel dan, ćemo da listamo, napravit ćemo ono, još nekoliko ovakvih videa gde komentarišemo oglase, ali ne znam koliko je ovo dosadno, koliko je zabavno, pa računam na vas da mi napišete to u komentaru. Zagor knjiga 1.5000, mislim da je ok cena. Mislim da je to retka knjiga, možda. Ajde vidimo baš šta kažu na Kupindu za ovo. Da li imaju to uopšte? Imaju 5 i 500. Tako da je 5 ok. Kažite mi u komentaru samo da li da možda snimim neku dužu varijantu ovog videa. Koliko vam je to dosadno. Pa se vidimo. Ćao ljudi.